Marko ima ona za krčak, ide na vodu dok se ne razbije. Veoma brzo smo ga razbili ili smo možda brzo poleteli. Imali smo previše grešaka za jednu ovako jako tešku utakmicu. Tako, znači ja sam upozoravao pre ove utakmice da je ekipa iz Velike Plane ozbiljna ekipa i da sa njom treba da se respektuje i da odigramo kako treba. Mi smo danas podbacili u igri, pre svega u drugom poluvremenu, imali svoje šanse u prvom i drugom poluvremenu, duše u prvom poluvremenu kad je bilo desetak razlike za nas, olako primili dve trojke, u drugom poluvremenu na pet razlike na četiri minuta pred kraj, isto olako primili koševi, izgubili direktne izgubljene lopte gde su bila zakucavanje i koševi, znači to nije trebalo se desiti, to je sigurno. I podbacili u skoku, znači drugo poluvreme samo 10 skoku celo svih igrača, da kažem, znači što je premalo za ovu utakmicu ovakvog ranga. I izgubili na kraju, ekipa iz Plane zasluženo pobedila, poželio bih im puno sreće sada, znači da u nastavku prvenstva urade sve što su zacrtali. Ostaje žal zbog ove predivne publike što je došlo u velikom broju, znači stvarno bi se izvinio što nismo bili danas kao što treba, znači borili smo se, međutim potkleknuli smo kad je najviše trebalo. Niste imali Đonlića onako kako ga znamo s obzirom na pogledu, puštili ste ga, više je to bio za ovu pomoć, ali nije mogao. Tako, znači Đonlić i Borko Đorđević su bili pod povredom od četvrtka, mi smo to nešto sanirali, ali to nije bilo to, Đonlić nije bio spreman, sad ćemo vidjeti kakva je njegova povreda zadnja lože za nastavak prvenstva, da li je skok ugrošilo ili nije. On je nama najbitniji šraf možda, on je nama jedan lider koji nas vodi i dobro organizuje celu igru. Da nam je neko pre početka iz tri utakmice nudio dve pobjede, mi bi ga vodili na večeru, prema tome idemo dalje. Tako, sad sam rekao igračima, znači da nam je neko ponudio ovaj skor, da bi mi sigurno uzeli, ali ostaje žal zato što smo ovde u svojoj kući, da kažem, u svom dvorištu zvuka. Idemo dalje. Idemo dalje.